Od srede 17. do ponedeljka 22. marta u Srbiji će raditi samo prehrambene prodavnice, apoteke i pumpe, saopšteno je nakon sednice kriznog štaba. O novim pooštrenim merama na konferenciji za novinare govorila je premijerka Ana Brnabić. Nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radit će prehrambene prodavnice, radit će apoteke, benzinske pumpe, sve dakle ono što je neophodno za koliko toliko normalan život. Potrebno je da dodatno usporimo život u Republici Srbiji kako bi videli da brojevi novozaraženih stagniraju. Ovo je kompromisno rešenje jer će mere važiti 5 dana, iako je medicinski deo štaba tražio da budu najmanje 14 dana, rekla je premijerka. Da li će se one od ponedeljka, odnosno sledeće nedelje, produžiti ili ne, zavisi ponovo kao i svaki put tokom ove pandemije od svih nas. Ja apelujem na maksimalnu disciplinu, na razumevanje situacije u kojoj se nalazi naš zdravstveni sektor i naši zdravstveni radnici koji rade u ovako užasno teškim okolnostima već evo sada godinu dana. Premijerka je rekla da vrtići nastavljaju da rade, dok će učenici nižih razreda osnovnih škola verovatno od ponedeljka bar na nedelju dana preći na online nastavu. Dodala je da će sve državne institucije, pošte, banke, proizvodni pogoni i kapaciteti raditi do ponedeljka, a najavila je i mogućnost dodatne pomoći ugostiteljima, muzičarima, fotografima. Ja ne mogu ništa da obećam, osim da ćemo se zaista truditi da svima njima koliko god moguće dodatno pomognemo da prežive sve ovo i na kraju krajeva da izađemo iz ovoga kao pobednici. Očekujemo da u narednim nedeljama i ova masovna vakcinacija krene da daje ozbiljne rezultate, da brojevi krenu da stagniraju i da onda možemo nekako da izađemo iz svega ovoga. Ana Brnabić uputila je apel svima da se vakcinišu. Imamo svaki dan između 10 i 12 hiljada novo prijavljenih ljudi za vakcinaciju. Imamo naravno i veliki broj ljudi koji se ne prijavljuju putem portala e-uprave, ani putem call centara. Zbog toga smo od subote krenuli, nakon dobrog iskustva iz Sremske Mitrovice i Kruševca, krenuli da otvaramo punktove za one ljude koji se nisu prijavili. To dosta dobro ide. Zamolila sam juče predsednika Vučića da ponovo iskoristi svoj uticaj i zamoli partnere iz Narodne Republike Kine da nam ranije pošalju dodatne količine Sinopharm vakcine, zato što je dodatni kontingent od 500.000 vakcina trebao da dođe početkom aprila, ali da pokušamo da to dođe krajem marta, da bi se ovaj trend vakcinacije nastavio. Predsednica vlade rekla je da će do početka sledeće nedelje biti donet konkretan plan o testiranju svih koji ulaze u Srbiju i na koji način će se to sprovoditi.